Plan je bio da pokažem lepote vožnje džipa kroz prirodu. A ono što smo pronašli u šumi, ja ne znam, mislim, pogledajte video pa mi recite sami. Jeca, goci, jeca, gledaš previše ovih horror filmova, brate. Šta to znači? Šta to znači? Gde? Gle napred! Kaže. Gordana Drinić, zašto ne želiš da offroadaš sa mnom? Smara offroad. Ja želim jako da offroadujem, fali mi offroadovanje, snimio sam samo dva klipa, to mi je ono jedna od omiljenih stvari u životu. I ne želim nešto pretjerano da offroadujem, samo želim da vozim džip kroz prirodu. I odlučio sam iću sam na offroad ili možda nađem nekoga usput. Jako sam glavan, ne znam da idem nešto kao što je. And now the end is near and so I feel. Przo doručak, a? Doba, rasija lepo naje. To neko poliza moj objektiv opet. Much more than this. I did it my. Najomiljeniji su mi klipovi koje smo snimali sa Sašom. No, područje što nisam ni zamišljao ću ikad snimati. Ali evo sad snimamo treći klip, čoveč. Ne mogu da vam pokažem nož i ne mogu da pokažem koja je priča s tim nožem. Zašto će biti ceo klip o tome. Želim bar da ubaci svoju reakciju kada ga budem vidio. I've lived a life that's full. Osobno niste. I tried each and every highway. Dobar. Aha, kakav je nož? Znaš koliko je dobar nož. Toliko će biti dobar klip kada budemo snimali. Znači jedna čekam da ga snimam. I love you baby. And if it's quite alright, I need you baby. Neću. A zato što nisam puno gel za kosu. Kad mi ovako stoje sa strane izgledam ko onaj. I jed sam im poslala neki meme da izgledam ko onaj mamut iz Ice Age-a. I od tada više ne puštam da mi tako stoji kosa. A malo pre sam jeo proteinu, preko što sam došao. Tako će sad dobiti šok prelaz. Dimljena i kuvana šunka kad se jede, jede se sa renom. Ja sam ren uvijek izbjegavao, zašto je ljut i ne volim ga. Ili ovo je ljuto kao paprika ili neka drugačija ljutina? Nije ljutina, šta je onda ovo? Neki intenzitet, a? Ti plačeš malo? To zašto mi nisi dugo videla ili zbog rena? Da, zašto nisi dugo bio žedniku. Kaži mam. U zadnje vrijeme baš želim da se čelečim, tako da ovo mi je super. A jecu ćemo zajedno? Ne. Makar. Ti niješ ni da probaš? Nisam nikad žutio. Sve mi ušlo nos. Znači, ko se trguje mi ovako ušlo sinus? Oh, upravo se ne peče, nego je samo neka ječina. Nije uopšte strašno. Ne, mogu gledati. Ne umro sada. Nije, aj. Nema, ja kad dođem u gosti, svi se čeličimo. Čekaj malo, gle koliko sam puno stavio. Živjeli. Stani! Aj joj. Jes dobro je? Pribuka sam jeo, prošlo mi je jednom. Sva medicina, četiri naleta, zaredno. Izviniš što natarom. Niko ne, ko neki domestos te spojao, tako pa nešto. Pa to, zem, to je to. Ali fin domestos, čudno jako. Nemojte jesti domestos kod kuće. To sam ništa bilo. Yes! Jako je dobro. Make-up lookove radi i ovo njen omiljen make-up look. I sad te da uradim fan art, kao da je ona neka kraljica. Jako je dobro. Ah, rekla sam da moram za maturu tako izgledam. Moramo malo previše za maturu. To bi bilo onako bold statement. Prošli put sam. A za nož, a? Četiri puta loše. Lepo mi je još što je ove. Je sad bolje? Bolje. Dobit ćeš još jedan nož. Znaš kako ću da reagujem na drugi nož? Kako? Kad doleksaš, onda ću ti reći. A je, sada. Ako ti kupi neku sikiru, on će biti napala reakcija. Sikiru moram raditi. Da li ti ja izgledam kao osoba koja zna da igra futbol? Gle, koliki ću god da napet, ti možeš sebi napet manji. Aj će, ali budi kamerman malo, jel te mrzi? Asistencija da Xavi meska preta para Messi, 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 Messi,
E se rukuje na kraju fudbala, ća, ili samo na početku? Onako se prođe kao. I menjaju se dresovi i ovaj. Bog te, pa nije čuo što sam pobedila, taj se zoomirano, brate. To treba se premesti, ja? Sad prebaciš na pevača. I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to own these lonely. Svaki je toliko snimio storije i bacio kletvi na ovu rampu da se na kraju srušili, sve zbog njega. Koliko si veza morao da povučeš da bi srušio rampu u ženiku? Nisam morao nikad jeleć da povučem, sami srušili. Samo si pa. A dobar, nisi obukla bele patike. I to nove. Ti imaš izi, spravo. Da? A, jer ti nemaš ni jaknu. A što volim, što niko ne daje žmigavac više. Znači, tukla bi te ljude. A, s čemu nasilje, brate? Ne volim, brate, daj žmigavac. Jec, aj mi pokrenemo YouTube boksingu u Srbiji, brate. Ajde. Mi samo hoćeš da se biješ. Neću, brate, potukla sam s jednom stovom. To mi je bilo dosta, da sam skontala da ne znam da se tučem. To mislim da to nikad nismo snimili. Tuči ja sam htjela da se tučem, kao ajde, tučemo se. Našibo me, brate, nije mi bilo dobro. Nisam te ni našibo nešto. Još ja ne znam da se tuče, znaš poduči se nekim ko zna. Znaš što. Aj sad ćemo, ako prestane kiša, tuđemo se. Nećemo se tući, ubit ćeš me. Ćale, ko što je snimao futbol, snimao i nas ako se tuču. Ovo mi, ovo je zadnji. Čekaj, nisi rekao kako se osjećaš? Znači ja da čekam. Ćeš skloniti ove ružne kapljice. Hvala. E, krećemo offroadovanje. Onda smanjije, bravo, viš da znam. Ja sam bukvalno genius. A ti si jeco rođena kamerman. Ja, hvala! A ja sam rođen offroader. Up! Oh. Neksi. Znači, uništio si takav trenutak. Oprošten ti je, pošto imaš automatika. Ćale, smo u kadru. Ćale je pilot, inače. Dobro. Oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Usporim. Ne, ajde, to je čar off-roada. Ti to snimaš. Ali dobro, ne mora biti skroz stabilno, okej? Okay? Čekaj da... Samo da preneseš ljudima kako se mi osjećam. Nooo! Ti. Ili ja mogu ovdje se okrenem, a? Da šta je? Jel poli... O? O? Kako lijep put ostane tragove. Otpočeva, možeš tu... O, ovo je baš lijep kadar. Prošli put kad sam vozila auto, onda se onako skoro zapalio. Sjećaš ono kada je smrdelo? Joj, da. Gdje nam je dron, ili kruži? Kruži, a? Evo ga! A što snijem kao da će da se vidi? Sa dronom pokušavamo da snijemo pticu neku koja je baš lijepa, ali boji se drona, naravno. A viš ona ne ode daleko? Nema, vidim se kako leti. Sad ću joj stići. Vida lijepa. Vidite? Da. Wow. Nije ovo pratimo. Ovo prvi put kada mi je uđu. Letle, slomila se drvo, mislim ne ovo tu. Da. A, brate! Usisat ću ti auto, valjda. Usisat ćeš mi. Znaš, ovog puta si mi ostavila smeće od stranu? Ja! Jes, mnogo muno da ostaviš. O, kako lažeš. Most. Znači... U, kako je lijep kadar ovog. Oooo! Mogu da pokažem. Čekaj. Da. Ne. Auto, trava. Trava s auto. Auto s trava. Trava, trava. Auto, auto s travom. Trava s autom. Auto, auto s trava. Evo, ovo sam teo da prvo. Idemo malo van puta. Ko će tu neki tigar da protiči pored mene? Kažem, ćao lave. Neki tigar da protiči, kažem mu, ćao lave. Ovo baš deluje, to zanimljivo. Ubog te. Ubog.
Ja mislim da ovo nisi li ti vidiš. Znači, vraćam se na put. Kurim ti se, čar, ovo je prvi put ovako. Nisam nikada. Znači, nikad nije bilo ovako loše. Lep put, jako lep put. Jako lep put. Zato što tu je neko napravio put i da sam na to zapeo. Zapeo. Jo, Milana, ne pitaj mi ništa. Milana me zove. Zaglavili smo se u šumi nekoj rupi. Šta radiš ti? Ajme. Evo ga, izvukli smo se iz rupe, Milana, sve je okej, okay, ajde čujemo se kasnije. Oh my god! Te pozdravljamo. Ćao, Milana! Eto, sve je okej. Okay. Ja. Evo ga. A u ne, tako. U drugu stranu, a? Da. Uuu, sad si u raju. E, sad si dobar. Izvinite. Dobro, ovo je komplikovana kamera. E, ljudi, znači, planim da navučem cijelu svoju familiju na offroading. Wow, le, odvrvo kako je lijepo. Ljudi, ovo je poenta offroadinga, jeste, znači, priroda. Čekaj malo, stavi! Ajoj, gledaj poljane. Wow! Ko smo došli u Windows XP? Tako sve lepo izgleda. Ko neka bajka, brate. Ja možete reći onako, naćemo na Snežanu. Mogu mi pa čao, ti brate voziš brže od mene. Ne štediš uopšte. Sve sam dobro u tebe. Opa! Ja ovo želim da radim do kraja života. Opa! Ko zna šta je bilo u onoj šumi jeca? Ja, znaš kako bi je lijep put. Daj malo jeci da voziš, ja, da probaj ono. Ajme. U jecu. Ovo si malo slučajno slučajno. Uaa, bila si upravo. Jel' tako? Ali... Aaaa! Tako želim ovako da zagrlim očan u kamera. Jako lijep izlaz. Oh my god. Srce mi je puno. A to je tako tu blizu, a nikad ne bi otišla. Nikad ne bi otišla. Wow, lijepo. Znači, uopšte neću ni da jurcam, ovako želim da uživam. Ti miris šume su tako lepe. Ti ćemo lepe. U desno mi deluje mnogo zabavnije. Znači... Pa ja neću znati uz ovo da se popravim. Ja sam na polaganju dobila minus bodove na uzbrdicu. Ozbiljno. Zamisli da je instruktor sad tu pored tebe, Ranko. Ajmo, Ranko! Za Ranka idemo opro! Goodbye! Uspalila sam. Neće Franku, ne gleda moje klipove na... Ali bio neki trenutak, mogre! Ajde malo da se uozbiljimo, dok je tata s nama. Idemo upravo u brzinu, lagano, puštamo kvačilo. A Čale kaže da ja ne bi zdala u Crnoj Gori voziti. Šta? Šta? Stavim na ti loše? Ja bi loše. Ideš u vjece, Čale? Ajde, ugasimo da čujemo mi prirodu. Čale, da kako piša! Aj sad ovo vas proštavamo, šta fali? Nemoj sada. Sosti, nemoj... Koliko je zabavno offroad, ne? Koliko, od sva troje, ko najbolje vozi offroad? Ne, najbolje... Ja najgore vozim, jer meni se tri put ugasio auto. Ali ovako najzanimljivije? Pa ti. Dobre. Podiđ, djeca izgubila razum, brate. Pa ovo je levo, jel ne? Kaže, Čale, idemo do Mađarske. Ozbiljno? Da. Da imamo granicu? Da, ajde. Niko od nas nije puno pasoš. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of?
Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need some. Gle, čekaj, Bog te, čekaj. Letim i snimam šumu. I gle ovo. Šta to može biti? A tu nema sad nikoga, da? Aj, vrati, nema vremena, ovo je baš strip. E što ne uradi ovo ranije, Bog te. Aha, za nebo? Da. A, znači, pored nas. To sam slučajno naišao na njega. Kaže si, ono za pčele. E sada, ja sam jako radozvan da vidimo te šatore uživo. Video sam na dronu. To bi sad tu trebalo da je negde desno. Ako sam ja dobro zapamtio. Kako se tako suvo drva? Malo je gusto. Jeca, gledaš previše ovih horror filmova, brate. Šta to trči? Šta to trči? Gde? Gled napred! Gled napred što trči! Gde? Jelen, brate. Omaj god, ja misla ljudi. Ma kako? Omaj god. Jo, kako je to tajming bio? Oh, previše gledaš horor, nešto krene trči kroz šumu. Da, znači ja si istripo. Više gledam, ne vidim nikoga. Još mi kao nema ništa. Znači, ne znam, snima GoPro kao da se pokaže kako izgleda. Možeš ti, možeš i kameru, možeš i ovako kako god. Užas. Stvarno, neću moći bežat. Jeco, nemaš potrebe da bežiš. Znači, na šaku mi muka. Ja moći kad idem na balkanski misterij, znači nije mi dobro. Pa, to je to od prilike. Ovo je realnije od balkanskih misterija. Ma beži bre, ajmo nazad. Samo da, joj, samo možemo vuda proći. Nema nikoga. Zatvori prozore. Nema nikoga, evo. Ujo, ma baš real. Zatvori prozore. Nema, joj. Zatvori. Vidiš što se sekli drvo. Joj, dobro je. Joj, siće možda spavaju. Ne. Oh, eno noga. Je li to noga? Nije. Joj, nemoj, pa nemoj ići vamo, nemoj ići vamo. Stani. Oj, joj, brate. Ja moram otići bar da vidim. Pa ako ideš i ti idem, vi niste zainteresovani. Ja očuo se bojim jako. Mene napadnu, ja bežim. Lof. Ne daj Bože da ima nekog. Nem, pa šta reću mi, izvinite, odemo, brate. Možda je neko za 1. maj pravio žutu? Joj. Za 1. maj u aprilu. Da. Halo? Joj. Pa jesi ti normalan? Ovo je nervan. Ovo je friško je. Dobre, nema nikoga. Ali ima stvari. Ovo patiku ostavio. Joj, jako mi nije dobro. Pepeo. Ovo je kao pogrešno skretanje. Jeca, rekao si ti previše gledaš horore. Znači... Ovo je pravo preživljavanje. Ali, ovo strašno. Gledaj kako su drva posekli, Bog te. Jel ima nekog? Ima nekoga. Ima nekoga. Mislim da ima ljudi. Ajmo. Čuo neko hrče. Znači to baš je mračno tamo. Ali čuo se neko da hrče. Ajmo. Joj, ajmo, molim vas. Joj. Brže, Imre, brže. Sve mi muka, ajmo. Muku, molim. Ajmo kući, molim vas, znači nije mi dobro. Možda i nikog nije bilo muta, ali nisam smela da pogledam. Bukalo mi je muka. Bita stala se tučeš. Ili mi se tukla s nekim. Ako vidimo sad ljudi, ja neću izdržat. Znaš, ako u sekundi kad si se okrenuo, već sam znala da nije dobro. A nisam 100% da li ima nekog unutra, ali nisam želio da saznam. A mi je trip da je u prirodi ovako nešto, bet, to mi je ono isto šok, nisam očekivao uopšte. Znači, šta priča, sve ljudi govoci, prolazi? Biće fazon dobro što nisam došla u ženik. Bukvalno. Pošto ne htjela, ja bi njima govorio da ide sam u šumu. Ona bi se sigurno koji ja istraumirala. 100%. Hoćemo pa malo. Izvinite. Kuda za Suboticu? A, vam. Aaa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 a
Dobar dan!
Jao. Samo vredno, samo radno. Sad svi pitaju mene koliko sam ja visok. 2013 sam bio 201, sad računam bar 202, sam porastao. 2013 sam zadnji put merio, au bog te. Mi smo se merili baš po drugi, kod se ja bili. Jeca na fugu ide ovo. A, dodala sebi centipo. Dobro. Kako da unutra pišem? Maja, ćeš porasti. Staj na cecu. Bravo. Ne, neću na srpsku majku. Stala sam ovde, a to je to! Ajde. Ajde, imamo koliko jeca. 177,5. 177,5. Opa. Ja sam 180 visoka. Podigla si za jedno da ćeš četiri. Jecu, kako se osjećaš povodom toga što mi dožive sada? Zdravo. Kad si mi rekao ono, mini story time. Sedimo mi kod tetke i kaže Sićo, zamisli da smo mi tako provirili da stoji za nas sa nožem. Au, kaže Sićo, ja bi počela da bežim jer ja bi vratno umrla odmah. Znaš, ono, instant smrt. Nema nikakve reakcije, nego samo ono, pad, razumeš, u komu. Trip je bilo iskustvo, stvarno, ne volim nikad to da mi se ponovi i neću još nikad vratiti slično. Zbog ovakvih stvari ne snijam balkanske misle, zašto ne želim ovo da doživljam, jako je traumatično, ono, ne, mislim, nije traumatično, nego ono... Neprijatno ti je. U montaži sam premotavao snimak i ja sam se vidio da nema nikoga unutra. Moj mozak je vjerojatno se istripao, ovaj video 10 ljudi kako leže, u stvari to samo bila ćevad, a za hrkanje vjerojatno sam i to izmislio. Jer ono, kako ljudima uda hrču i da spaja, iako se mi već ono 3-4 minuta derali po tom kampu i snimali sve. Sigurno bi se probudili. E sada, kamp jeste bio napušten, ali je bio strašan. I poenta klipa kaže, mama, svuda pođi, kući dođi.